Voilà, sans être là, t'es né à bouquet. Mon crochet. Sad, kaže. Nemoj da slušaš, jes čuo? Jes čuo? Ćao, dragi moji. Znači da snimim jedan malo drugačiji video, da se malo bolje upoznamo. Trudit ću se da što više snimam ovako kratki video o sebi, da jednostavno me bolje upoznate, da znate kasnije da me pitate što želite, slobodno mi se javljate i na privatne poruke i u komentare šta god vas zanima, ja ću vam odgovoriti. Ja sam sebi ovo napravila skice, jer sam se ja morala zapitati šta ja tu da kažem, koje stvari. Tako da sam sebi napravila skice da bi mogla lakše da vam, da ne moram ovdje sjediti i razmišljati šta da vam kažem. Pa prva stvar, da sam puno emotivna. Previše, možda sam čak i previše emotivna. Ljudi koji me poznaju privatno i ovako s kojima se družim i s kojima moja porodica zna kakva sam osoba i da izgledam ovako možda oštro, kao ja imam neki, mislim imam sad naravno, ali da jednostavno ne pridajem ničemu pažnju i važnost i što ja znam, a zapravo iza toga svega nečega se krije totalno drugačija osoba. Puno sam emotivna, puno me stvari nepravda dotiče, puno ne samo u vezi mene, kad gledam ovako, ako neko nek prema nekome nije pravedan ili nešto, mene to pogađa, pitam se zašto. Tako da, što da vam kažem, tako je kako je. Druga stvar, na drugom mjestu je radoholičar. Ja stvarno volim puno da radim. Ja ne razumijem ljude koji ne voli da radi, koji kaže ja nemam danas šta da radim. Nevezano za posao, posao je posao. Ja stvarno volim da radim. Ja ne vidim da ti sad, svaki dan imaš nešto. Ako hoćeš da radiš, svaki dan imaš nešto da radiš. Pa bar po kući. Ljudi jednostavno, znam i kad sam bila sama, kad sam bila bez djeci, ne mora, kaže imam djecu, imam uvijek posla. Ne mora, ja i kad sam bila bez djeci, ja sam uvijek imala šta da radim. Po kući. A da ne pričamo o ostalom. Ja ću 1000 puta oprati jednu stvar. Ja kad ne mogu napuniti mašine, ja tražim formaš šta bi mogla da izvadim. Ne veze što je čista, ja ću se ponovno oprati. Tako da, a da ne pričamo o poslu i ovako, ne volim jednostavno ljude koji su ljenčuge i koji ima je sve mrsko i koji ne znaju šta će. Kad neko kaže, kao pa čekaj sad ću, u mene nema sad, u mene sve, odmah, odmah. Tako da, to je to, da, radoholičar sam. Pod tri, da se nesebično dajem, to isto znaju ljudi privatno s kojima sam dobra. Ja kad nekog zavolim i kad znam da je ta osoba iskrena prema meni, jednostavno imam taj neki predosjećaj o ljudima. Dovoljno mi je par puta da se družim sa njim, da razgovaram sa njim, mogu da shvatim kakva je osoba. Ne kakva je mislim, u suštini, već kakva je osoba, kakav bi bio prema meni. Ja, od kad sam došla ovdje, dobro, tad sam bila i mlađa, naravno, vjerovala sam svima. Ja se sad ne dajem svakome. Vrlo dobro pazim s kime se družim, s kome šta pričam, toliko sam oprezna. Ja tako kad kažem svom mužu neke stvari, on meni kaže, joj ti uvijek kao unaprijed razmišljaš, a to se desi i on meni kaže, pa znaš Sanja, bila si u pravu. Tako ja kažem, uvijek radije zadržite za sebe neke stvari nego sa svakim, zato što ja ne kažem, ima ljudi oko mene, mojih bližih prijatelja za koje bi stvarno sve dala, ali je žalosno kad ja sve bi dala za te ljude, ali kad sa druge strane ne osjetim da bi on sve dao za mene. U smislu da se pomažemo, da se posjećujemo, da se družimo, da jednostavno mogu na te ljude da računam. I onda se ja tako razočaram i onda ja prekinem svaki kontakt i više mi nikad ti ljudi život ne trebaju. Takva sam. U mene, jednom kad presječem, gotovo, nema više nikakve emocije. Takva sam. Pod broj 4,
brzo pleta sam. Ne bilo da se o nečemu radi, da nešto trebam da uradim. Ja, u mene sve odma ili ništa. Tako da, jesam je mana, znam hiljad puta nešto uraditi da se ma istog momenta za sekundu jednu pokajem tu što sam uradila, što sam tako brzo nešto odlučila, donijela odluku nešto. Ja se ma pokajem. A šta ću, takva sam. Pod pet, kafu obožavam. Ljudi moji, kafu. Znači, ja prvo uvijek što pomislim, to je kafa. Miris kafe. Ja mislim, sam da je miris kafe ono, razvudi. Kafa mi je na prvom mjestu ujutru i to je broj jedan. Znači, ništa drugo. Ništa drugo, samo kafom. Pod broj šest, da u kući moram imati se u rezervi. Ja mislim da je to bolest. Da je to bolest kod mene. Ja lupam sad, ako imam jedne kese za smeće već otvorene i već koristim, ja moram ma dodatno još jedne, ne daj Bože da zafali. Tako i svi ostali stvari što se tiče, lupam gel za tuširanje, jedan se moram ma dva u rezerv. Tako da, navikla sam, jednostavno u kući mora biti svega. Pod broj 7, da ne volim da gledam TV. Jo, ja ne volim gledati nikako TV, znači ja ujutru kad ustavim, ja televizor upalim, smanjim ili ga skroz isključim zvuk, samo čisto onako nešto da radi kao da nisam sama. Ali ovako generalno ne volim ništa gledati. Znači ja ne znam da li me nešto ikad privuklo pažnju ili šta. Filmove volim gledati, ne volim naše naravno, zato što je puno psovki šta ja znam. Ali strane filmove, komedije, znači to mogu da odgledam, da se ismijem i da se opustim i to je tu. A ovako televizor nikako, ni pod razno, znači ne trebam ga imati u kući što se mene tiče. Da, pod broj 8, mrzim auto na rezerv. Da, sa mužem se uvijek svađam. Ja ne volim auto na rezerv. Čak sam jednom... Koliko sam puta ja više govorila zašto je auto na rezervi, on je više auto je bilo na rezervi. Jednom sam ga čak nazvala, došla sam s posla, parkirala se ispred zgrade i nazvala sam njega onako u tišini i rekla sam, znaš šta mi se desilo? On je rekao, šta? Rekao, stalo mi auto u tunelu, nemam goriva, ostavio se na rezervi. On je rekao, daj, nemoj me zajebati. Rekao, života mi, ja, onako kao ljuta, ja uzmem i prekinim. On mene zove poslije 2 minute, kao zezaš, ako šalim se, ako sljedeći puta bude opet na rezervi, tak će se desiti. Tako da, ja kad vozim, u mene auto uvijek pun tank i to je to. Pod broj 9, ja sam veliki paničar. Ja ne znam da li u životu iko paničar koja. Ja ću od mušice napraviti slona. Znači, to su toliko neke nebitne stvari u životu, ali ja što znam napraviti, ja ću... Oh, katastrofa. Koliko sam puta, samo što se tiče zdravlja, djeci, ne znam, u mene se biva zagrcne, ja gotovo već meni u glavi kako smo na hitnu i kako tu se nešto desilo, već je meni sto u glava. Tako da me svi poznaju, znaju da sam pamćar, prvo smiri mene, pa tek onda situaciju. Da. Da, i još jedan, broj 10, sunčanje. Ja sam u stanju biti na suncu ujutru od 7, na večer do 7. Ja ako odim na plažu kad ono, i uvijek gledam progonu, ako vidim da je kiša, znači ja sam gotova, ja sam već tužna, ne idem se što sam došla i tako. Ujutru u 7 ja odim, 8, nebitno, tako, rano. I budem do navečer. Ako odem u 10, ako ono kao duže odspavam i odem u 10, za mene dan propol, meni nima više sunčanja. Ja kažem, pa što sam to u sebi uradila? Kažem, možda, pa ti ima, došla si u 10, halu, došla si u 10, šta ti je? Ja kažem, ne, to je meni dan propol, gotovo, ja nisam, ja sam izgubila sunce, ja moram, ja ne znam šta ću sad, to je meni dan. Tako da, ja sam ko guštir, znači mogu biti čitav dan na kamenu i nikad se ne pokvasti, samo malo onako napisa vode i to je to. Tako, dragi moji, to bi bilo to. To su bile neki 10 stvari koje možda ne znate o meni. Nadam se da sam se malo bliže vama približila.
Nadam se da ćemo se družiti u skorije vrijeme. Ljubim vas puno se. Ćao!